nije šala. To je nešto slično kao najbolji đak u odeljenju i još jače i mnogo dobra stvar i velika čast da budeš najbolji drug u odeljenju. Sada smo prvi put birali, a u budući ćemo stalno u toku godine, sigurno za dan škole i za kraj školske godine, birati najbolji drug u odeljenju. Pa razmislite malo, evo sad ću da pročitam šta taj drug treba da ima i koje osobine da poseduje. Kaže, najbolji drug je onaj na koga uvek možeš da računaš, daje savet, bori se za odeljenje, prvo misli na druge pa na sebe, pomaže drugima, ne laže, uvek govori ono što misli, ne tužaka, čuva tajne, nije sebičan, pozajmljuje i deli sa drugima, ne govori ružne reči, ne tuče se i ne psuje, ne ogovara druge, ne vređa druge, poštuje drugove, druži se sa svima. Evo da čujete kakav je postupak izbora. Učenici u odeljenju predlažu drugare ili drugarice za koje misle da su dobri drugovi, a onda tajnim glasanjem biraju najboljeg druga. On može biti izabran i u prvom krugu ako ima više od 50% glasova. To znači ako više od pola u odeljenju glasa za njega. Ukoliko ni jedan od predloženih učenika nema više od polovine glasova, glasa se ponovo drugi krug i onaj koji ima najviše glasova u drugom krugu postaje najbolji drug.